I pozdrav ljudi moji, dobrodošli na kanal Ligi Bro, naše novo druženje na Farming Simulatoru 22. Kao što vidite, danas je stigao Mercedes-Benz Sprinter, šlep služba za Igija, jedno novo vozilo i mislim da će dosta pomoći u ovim radnjama koje budemo obavljali kada bude neko manje auto i slično, da traktor ne mora uopšte da učestvuje, već da ovaj Sprinter radi posao. Tako da eto, još jedno vozilo u sklopu ovog paketa razno raznih automobila i kamiona, kombija, vozila za šlep službu. A mi sada idemo po jedan jako zanimljiv auto u ovom videu. Danas zapravo dovozimo Ferrari, La Ferrari Cristiana Ronalda, napušten negdje u ovim šumama. Tako da danas ponovo kreće u akciju kamion i naravno Ferguson ide sa njim, jer će biti potreban da pripomogne u ovoj čitavoj današnjoj akciji pronalaska, boga mi posle i utovara tog sjajnog Ferrarija koji je gore zagubljen u šumama. Vidjet ćemo kako će to sve proći. Sa Sprinterom još imam posla, mora taj mod još da se upakuje, da se sredi, tako da još neću ga koristiti, bit će inače korišten samo za neke manje akcije. Ali eto, imamo sad i njega u čitavoj priči, tako da je to neki ekstra dodatak tu na našem otpadu. Otpad izgleda sve brutalnije, nadam se da će igra izdržati, s obzirom da sam je baš u full onako zatrpao. Ne znam do kad će trajati ovaj normalni rad igrice, vidjet ćemo. Jer iskreno počinje da me baš onako opterećuje to da li ću je zatrpati kao Jugo Farmu kad sam radio serijal. Mislim da će u jednom momentu igrica jednostavno da počne zbog ovog save gamea da koči i neće se više moći igrati normalno. A kad dođemo do te tačke, vjerovatno da ću tada početi da sređujem automobile i da polako rasterećujem igricu i smanjujem broj modova. Vjerovatno ćemo auto po auto sređivati i prodavati. Nekako imam u planu to da radim da bih rasteretio igricu. Pa ćemo onda raditi možda neku novu turu auta na otpadu, ali morat ćemo polako početi kola da sređujemo i prodajemo da bismo mogli da, naravno, sačuvat ćemo neke automobile, pisat ćete u komentarima koji dostavimo, koji da prodamo, ali boga mi, morat ćemo i da malo rasteretimo otpad, tako da ćemo neka kola morati kad sredimo prodati da bismo otpad rasteretili, da bismo mu vratili stari sjaj i da bi mogla igrica normalno da funkcioniše i lagano da se igra ovo sve što smo odradili i napravili ovakav sjajan serijal koji je izuzetno gledan i to mi je jako drago da je tako. Ne znam gdje se Ferrari tačno nalazi, ovaj put stvarno ne znam, jer sam bukvalno zaboravio gdje je tačno lokacija ovog auta, ali znam da je negdje ovuda po ovim brdima i negdje ćemo ga već vidjeti. Eno ga, već ga vidim sada, znam da je nezgodna lokacija, evo vidite i sam kamion je ovdje zatrokirao, jako ga je teško ovuda provesti, ali evo nekako ćemo se valjda snaći i u ovom čitavom haosu. Prva stvar, vadimo sada Fergusona, on će sada krenuti u akciju, vidjet ćemo da li će uspjeti da se ikako domogne Ferrarija, nije mu baš lagan posao danas. Uf, baš teško. Za malo da se prevrnem. Problem je odmah na startu. Neće biti lako uopšte ovog Ferrarija ni uzeti sada, zakačiti, a ni prebaciti, transportovati do ovamo, jer je dosta neugodna pozicija. Nalazi se na mjestu gdje bukvalno bih morao da sječem šumu, jer neću moći da mu priđem, tako da radi motorka posle dugo vremena. Ovo drvo mora da ide. Nadam se da neće pasti pravo na Ferrari, a sad ćemo malo da kratimo da bi ga salomili nekako. Opa! Pada na Fergusona, čini mi se, ali taman što je pao na njega. Sad ćemo mi to ljuškarom taman da oborimo nekako tu, pa ćemo malo po malo, dio po dio
maknuti i raščistit ćemo sebi prilaz, ono što je najvažnije da bi se Ferrari mogao uzeti. Tako, gotovo da smo raščistili prilaz, ne znam samo da li smeta uopšte više ovaj panj koji je ostao, mislim da je sve okej. U pitanju njega i da će bez problema proći preko njega mašina. Oslobodili smo prilaz Ferrariju, to je ono što je nama važno. Sad još važniji dio jeste da bez problema utovarimo ovu mašinu, malo je nezgodno. Nemam dobar pristup. Prilaz mi je nikakav. Ali pokušat ću da sebi omogućim što bolji. Čini se kao da sam Ferrarija zakačio za sada. Koliko je to dobro ne znam, ali jednu stvar znam sigurno, da ne znam kako ću ga odavde izvući uopšte, jer generalno kako god okrenem morat ću da se nekako iskrivim i siguran sam da će spasti, tako da ću ga držati što niže ako bude već morao da ispadne, da ne padne, da se barem ne prevrne. Eto to, ništa drugo. Jer ne gine da će da ispadne, to će se desiti sigurno. Jako je, jako loše ovuda, a vidite Ferrari na šta liči. Samo mi nije jasno što nisam probao, trebao sam probati da ga upalim, možda bih čak i nešto postigao. A ovako sam baš u žestokom riziku da će ova mašina spasti sa viljuške, možda baš ovog momenta. Ali nekako brat, kao što vidite, uspijeva da Ferrarija izvuče, čupam taj rikverc kao zmaj. E sad je taj bitan dio, ovdje bi trebalo utovariti sada Ferrarija, tako da bi najpametnije bilo za mene da ovu viljušku polako podignem i da se... Ne sad, molim te, nemoj sad. Smiri se, kako je bilo napeto. Napeto je bilo, ljudi, žestoko, još uvijek traje ta napetost i čitavo razmišljanje da li će ovo sve uspjeti što sam namaštao, a morat ću da namještam sada kamion ako mislim da mi ovo sve prođe kako sam zamislio. Sve je kritičnije sada, tokom ovog transporta se svašta nešto zakomplikovalo, uspio sam da izvučem Ferrarija, ali i dalje ništa nije gotovo. Polako pokušavam da ga spustim na naš kamion i mislim da sam čak i sada već u tome uspio. Samo što ja ne mogu rikvercom da se iščupam jer mi tek to ne dozvoljava. Tako da mislim da opet imam problem sada. Ali ću ga riješiti tako što ću prvo maći kamion odavde kada uvežem Ferrari. Vidite na šta liči ova mašina, ljudi. U jako je lošem stanju, ali ući ću unutra da probam da ga upalim. Motor je pozadi, potpuno čist i normalan, tako da mislim da će možda čak i upaliti. Opa! Radi, čak je i unutra dosta dobar. Prljav je malo i volan i sve, ali dosta dobar. Na kraju ipak radi motor, to je ono što je nama najvažnije. Uvijek bilo da je motor u dobrom stanju, pa ćemo ovo ostalo nekako polako iščupati, pregurat ćemo sve druge probleme, samo kad je motor zdrav. Vrijeme je da prikačimo Fergusona koji je ovdje ostao zaglavljen, sad će se i on pridružiti ovoj čitavoj akciji u fulu i naravno vraćamo se konačno kući i nalazimo mjesto i za ovaj Ferrari i njega ćemo negdje smjestiti, a mislim da sam mu već našao mjesto i mislim da znam tačno gdje ću ga istovariti. Ovaj put baš imam planove za njega žestoke, tako da mislim da će biti super ono što sam zamislio kao jednu ideju za njegov istovar. Krećemo sada, ljudi, to je to, sve je spremno za akciju. Neće ovo biti lako uopšte voziti ovako. Dosta je teško čupati pozadi po ovakvom putu. Kako se Ferrari sad iskrivio bio, mislio sam da će da ispadne. Dosta je teško vući ovako i Ferrarija i Fergusona pozadi koji dosta trza traktor, ne može da se
se drži uopšte normalno, jedva silazim sad niz ovu planinu. Daj Bože da se što prije dokopamo dolje puta i onda ćemo nekako lakše da se lakše nekako do kraja kontrolišemo. Za sada je izuzetno kritično. Ali evo, dokupo sam se puta, uspio sam to barem. Čupa kamion uz dosta problema. Ja mislim da ga trenutno najviše usporava Ferguson, ali nema smisla sada da izlazim i da sve ovo mijenjam. Vozio bih vjerovatno dosta brže kad bi Ferguson digao pozadi, ali sad već je kasno, evo skoro pa smo prišli, tako da ono, nema smisla sada to raditi i pomjerati Fergusona, već smo gotovo stigli na lokaciju, tako da ono, nećemo se sada time baviti. Zakucak se u drvo lagano. Kako ga je digao Ferguson, ja ne vjerujem. Doslovno ga digao. Loše je zakačen bio, digao je bio kamion opasno, ali evo na kraju ipak su se nekako ti problemi svi riješili. Tačno imam u planu šta ću sa Ferrari, ja mislim da ćete se i vi oduševiti sa ovim idejama. Evo sada ćete i da vidite šta je brat odlučio da uradi. Sad ćemo da ubacimo ovu mašinu unutra. Ja mislim, pošto mu radi motor, ima funkcionalna dva točka, treći je vamo nešto polomljen, ali mislim da ću čak uspjeti da ga direktno spustim sam, a imam i plan gdje ću da spustim ovu mašinu. Mislim da ću ga tačno staviti ovdje. Ako uspijem u tome što sam ja odlučio, ovo će biti super i za epizodu generalno. Zanimljiva priča, pogotovo ovo sada što sam odlučio da ostavim. Da vidimo, ovaj točak je pozadi sav slomljen, ali čak i on okreće nekako. Sad ono što sam ja odlučio jeste da ga nekako stavim na rampu, valjda će ovo proći. Uspio je brat nekako da ga postavi na rampu, nije to sad baš nešto super sjajno, ali važno je da se posao odradio. Sad koliko će on uspjeti tu da izdrži, nemam pojma. Sad ćemo da vidimo šta je tačno problem. Čekaj, probam ovako da ga ja fiksiram tačno lijepo da stane. Eto. Ja mislim da je sad ok. Da, sad je prilično u redu. Tu će ostati, sad ćemo ga u ovoj epizodi i oprati. I tu ćemo ga popravljati i raditi, tako da će Ferrari ovdje da čeka svoje bolje dane. Skinut ćemo sada s njega sve ovo prljavštine što se nakupilo. Izgleda da ima i neke rđe, čini mi se. Sve ćemo mi to srediti. Eto ga, što se tiče Ferrarija i ove epizode, to bi bilo to. Ferrari je, kao što vidite, dovezen, stavljen tu na rampu i odavde će početi njegova restauracija. Biće tu dosta posla, ali vidite i sami da je ova mašina spremna za sređivanje. To bi bilo to, još jednom veliki pozdrav od Igija, nadam se da vam se stvarno dopada ovaj ludi serijal koji imamo i da vam se ovaj otpad sada sviđa kako izgleda, brutalan je i mnogo je auta tu skupljeno i spremno za radove. Veliki pozdrav još jednom i samo jako, do sljedećeg gledanja ljudi, vidimo se.